pitala sam u pauzi šta je tačno taj histrionični poremećaj da ga bolje shvatim. I rekla sam, Aleksandrine, ne, definitivno, ja sam u ovoj kategoriji poremećaja, ne na sredini, ne elementi, nego sam definitivno poremećena. Ne može biti ovo što jesi u ovom izdanju, a da nisi histrionično poremećena. Devojke, vam zanimljiva ova tema o kojoj smo pričali? Jeste. E ovako, gledala sam skoro jedan klip gde je gospodin jedan komentarisao demonstracije koje su se desile ispred bioskopa, gde se prikazivao Avatar. Jeste gledali novi Avatar možda? Dobro. A stari jeste, verovatno. E, znate da u Avataru su glavni likovi neki izmišljeni ljudi sa neke izmišljene planete koji su plave boje. I sada desile su se demonstracije ispred bioskopa zato što su levo orijentisani, sad već ne znam ni koje su to organizacije, se borile za to i demonstrirale što nema više obojenih, odnosno različito obojenih ljudi u filmu, a.k.a. nema različitih rasa u filmu. I onda je čovek rekao, alo, narcisoidna mala, što nikad u životu ništa niste postigli. U Avataru su ljudi visoki 3,5 metra, imaju plavu boju kože, je li vam to dovoljno boje u filmu? Mislim, hello. Znači, ušli smo iz narcisoidnog poremećaja i socijalnih mreža u nešto što se zove cancel kultura, odnosno kultura negacije, kultura negativne selekcije. Ono o čemu ćemo sada pričati je upravo to koliko su socijalne mreže moćne u tome da vas neko ko je ogorčen, frustriran, na bilo koji način neobrazovan, nedokazan, neostvaren, može da vas upropasti na socijalnim mrežama i to se zove cancel culture. Moja gošća s kojom ćemo danas nastaviti razgovor je Jovana Netković, komunikološkinja. Izvoli, Jovana. Ja ću da svema da se grlimo, da. Ja volim sa svojim gostima da se zagrlim. Koliko ti duš u mojim još godina? 38. Molim? Da. Odlično izgledaš za svoje godine. Nećete me cancelovati. Ne, apsolutno ne, naprotiv. Bila mi je skoro jedna gošća koja je otprilike malo starija od mene i rekla mi je što mrzim to kad mi kažu dobro izgledaš za svoje godine. Svi super izgledamo danas, to je bitno. Tako je, naročito kad imaš, kako zove ono, kem, onaj, jel da? Sedi, molim te, čula si o čemu smo pričali danas. Da. Objasni nam prvo što je tvoje zanimanje. Evo ovako. Komunikologija. Ja se bavim analizom komunikacija, kreiranjem sadržaja i mislim da je ono što je baš interesantno za ovu temu o kojoj danas pričamo, bavim se ljudskim pravima. E, odlično. Ta ljudska prava, čini mi se da su otišla malo, malo smo zastranili, mislimo da na ništa nemamo pravo i da na sve imamo pravo, pa negde tu mora da se povuče granica, to ćeš nam objasniti. Ja ću pronaći ono šta je definicija na netu kao cancel kulture, odnosno kulture poništavanja. Društveni prezir i pozivi na bojkot neke osobe zbog poteza ili izjava u poslednje vreme se nazivaju kulturom poništavanja. Jeste se susreli sa tim? Jesi se ti sa tim susreo? U Srbiji to nije toliko zastupljeno. Na Twitteru i tekako jeste. Ok, da, ali pravo ono otkazivanje koje se dešava u Americi gde ljudi izgube posao, gde ljudi bukvalno nemaju prijatelje, više rodbina ih otpiše, to se dešava u inostranstvu, u Srbiji manje. Ali mi se dešavalo da sam video ljude, kolege sa društvenih mreža koji su stvarno bili u poziciji gde pomisliš oni se nikad neće vratiti na mreže i kao do te mere su ih je publika otpisala. E, sad nam ti objasni šta je tačno cancel culture. Da, to je prvo stvar vezana za prevod. Ja sam negde pokušavala, pošto sam već govorila na ovu temu, da nađem šta bi bilo najadekvatnije, ali kao što ste pomenuli, poništavanje, bojkot jeste nešto što je najbliže tome. I posebno u doba interneta je ta dodatna dimenzija masovni bojkot koji ne bi mogao da bude moguć u neka prethodna vremena. I ono na čemu se zasniva, znači zbog neke izjave, zbog nekog ponašanja, nekada čak i zbog nekog nedelovanja, može da se desi, dakle, bojkot te osobe, više ne ukazujemo podršku, protestujemo protiv njenog nastupanja negde, to može da bude jedan od oblika, ali kada se radi o nekim kompanijama, recimo, ili nekim ljudima koji su vlasnici, to može da bude i prestanak kupovine njihovih proizvoda. Jasno.
E sada što... Tu imamo priču o Balenciagi, je li tako? To je nešto, to je baš svež primjer. Dobro, i to je bilo ovako. A dobro, tu je, mislim, vidi, to je nešto što je vrlo očigledno. Ni nam trebalo ništa da ne, to nije, ne idemo iz ličnog. Vrlo je jednostavno kad pogledaš te tu marketing kampanju, da je to stvarno jezivo. Jasno nam je o čemu se radi. I da je apsolutno za osudu. Međutim, mi pričamo ovde o cancelovanju nečega što je moj stav, što je možda moja analiza nečega, možda... kako bih rekla, evo, baš sam spomenula Avatar gde kako bih, mislim, ja u tom smislu mislim da se otišao predaleko sa tim ljudskim pravima. E sad, cancel je, cancel kultura, tu ima više stvari. De. Znači, imamo stvari koje su kažnjive zakonom. Dakle, jasno. Kada pričamo o Harveyu Weinsteinu, dakle, je. Čovek je zlostavljač seksualni, naravno da bi trebalo da ga isključimo. Apsolutno, i da ne podržavamo. Tu nam tako je jasno. Tako je. Jel te, kada se radi o tome. Kada se radi o nekim izjavama koje su nekada i stave kao kontraverzna mišljenja, znači nismo ni sami sigurni šta je tu do kraja, tu se dešavaju ta takozvana cancelovanja. E, i kada govorimo o ljudskim pravima, dakle, ona se protežu do onde dokle ne ugrožavaju tuđa. Znači, ja mogu da koristim javni prostor, mogu da govorim u medijima o nečemu što nije popularni stav, popular opinion na Twitteru, da, to je nekako, ljudi se ograde, kažu, a sada je jedno nepopularno mišljenje, pa onda kažu nešto što ono većina prihvata. Dakle, o Avataru. To je nešto što bi ja vezala, isto se pominje, i trend je woke kultura. To je kao neka posebna probuđenost i to je nešto što ljudi pričaju, jao, da li ćemo sada kvotno imati broj određenih ljudi, određene rase, određene onog roda. Da, to se dešava već. Često kada su i žene, kao da li žena treba da bude glavni lik u Marvelovim filmovima ili tako nešto. E, sad, to je drugo, znači, to odražava realnost. Da. Ako ima u Americi određen broj ljudi koji pripadaju jednoj boji kože i oni nisu zastupljeni, pa kao to nema što vidite, ali ovde mislim da se dobro podvukli Avatar, to su stvarno izmišljena rasa koja inače ne postoji. Plave boje. Često se poteže pitanje kada se radi o seksualnosti, da li straight ljudi treba da glume gej ili lezbijske likove u filmovima. Pa čekaj, izvini. Ali to je gluma. Mislim, pa, moj lični stav, moj lični stav je da u takvim slučajevima treba da se iskoristi platforma da, recimo, prateća promocija govori o položaju LGBT ljudi, da to nije samo... Da, ali mi sad imamo jednu drugu krajnost, gde smo došli do toga da više nema serije filma u kome nema LGBT, Q, ali tu se radi o profitu. Tu se radi sad da ćemo mi da profitiramo, mi ćemo da prikažemo takve likove, imamo tako i publiku koja će to da konzumira, koja je ta... Ali šta smo mi vratili zajedno? Meni je najluđi komentar argentinske fudbalske reprezentacije gde su im spočitavali kako nemaju obojenih ljudi, obojenih, znači nemaju crnca, nemaju Azijata, nemaju, i kako je to moguće da je to diskriminacija, a onda im je argentinska asocija, odnosno kako se to zove, jel, fudbalska, ne znam, to nešto. Asocijacija. Tako je. Asocijacija fudbalska odgovorila, pa mislim, hello, nismo mi Disneyev film. što je zbilja, sad više ne smeš biti ni beo. Sad ali je to otišlo u drugu krajnost. Da, ali to je sad pitanje kao, pa tih ljudi druge boje ima. Kao, oni treba da budu u filmu jer postoje. Kao, pa tako ali je, da se nađe ali, neki ali balans. Ali objektivna stvar sledeća. Da li je u srednjem veku postojala crna princeza u Evropi? E, to je sada nešto što je malo kao, ajde mi nategnuto da prikažemo. Ja o tome pričam. Znači, došli smo u potpuno drugu krajnost gde tražiš od realnosti, gde realno predstavljamo srednji vek, realno. Znači, srednji vek nije mašta. To se desilo, to je iza nas. I svi znamo kako je izgledao. Postoje dokazi, slike, istorija je nauka. Ne znam zašto pokušavamo kroz kinematografiju šta god da menjamo realnost. Pritom, na taj način hoćemo da pokažemo da smo progresivni i sada smo prikazali crne ljude, a opet na setu ćemo više platiti bele glumce. Tako je. I šta smo mi tu praktično uradili?
Pa ništa, samo udovoljavamo, jel, kako bih rekla nekim... To je samo kao pojavno, to se često koristi i baš je interesantno na primjeru ekologije greenwashing, na primjeru LGBT pinkwashing. Aha. Mi smo kao načelno prikazali da podržavamo neku grupu ili nešto, ali suštinski ne utičemo na poboljšanje njihovog položaja. U praksi, da. To je ono, evo sad, cancel culture i negativna selekcija. Da li je tebi, a i tebi, primjer da u zadnjih, recimo, ne u zadnjih, u posljednjih, izvinjam se, u posljednjih, pa recimo, 10-15 godina, što si manje elokventan, što si banalniji, što si prostiji, što si neukiji, to imaš veće šanse da budeš primećen jer ljudi obožavaju da gledaju gluposti. I došli smo do jedne potpune negativne selekcije da su se pametni ljudi malo povukli i postideli svega onoga što je najreprezentativnije na socijalnim mrežama, u medijima itd. itd. Jel tebi to... Pa da, moram da se složim, da. Moram da se složim da jeste. Ali to je interesantno, kad pričamo o toj selekciji, vidiš dok nas je dovelo i društvo i tehnologija, da nekad smo najviše pričali o biološkoj selekciji i koja je nekako prirodna, evolutivna, jel da ona darvinovska, čuvena, stara i tako dalje, ali mislim da više sve manje u stvari je bitna ta biološka selekcija. Nekako čini mi se da ta biološka selekcija prelazi u jednu socijalnu selekciju gde nas uslovi, okruženje, tehnologija, ta dinamika u kojoj živimo u stvari tera na jednu socijalnu selekciju i gde se potpuno... imam utisak da opstaju neki drugi ljudi. Više nije, znači ono, biološka selekcija zdrav, jak, visok, snažan i tako dalje. Mislim, nije to toliko više, čini mi se toliko bitno, opstaju potpuno neki drugi ljudi jer nas vode neki drugi principi. A ovo da, isto što si pomenula, negativna selekcija koja, ja stvarno uvek mislim da su mediji tu dosta odgovorni šta plasiraju. Znam da postoji ono, tačno znam, i uvek to ljudi kažu, pa imaš kanal, isključi ga, kao što mi u našoj kući ne gledamo More kanala, jer jednostavno nema potrebe za tim. I da, mogu ja svojim, ja mogu u svojoj kući sa svojom svešću da isključim određeni sadržaj za svoje dete i sebi i tako dalje, ali neko ko nema tu svest ili možda nije imao sreće da se kao ja školuju i obrazuje, nismo svi isti, njemu treba možda stvarno neki sistem i država da pomogne da mu se to ne plasira. Da formira neke moralno-etičko-socijalne principe. Ja ne mislim da je dovoljno to što imaš 500 kanala, pa nemoj taj da gledaš. Ja to ne mislim. Ja to mislim. Ti slažeš sa ovim? Ti osjećaš i na svojoj koži tu vrstu cancel kulture, poništavanja, negacije svega, šta god da uradiš nije dovoljno dobro. Nekako vi koji ste na socijalnim mrežama najviše, to najviše na svojoj koži osjećate. Da, i mislim da je to jedan od najvećih strahova svakog influencera, pogotovo kada je u pitanju inostranstvo, jeste da ne kažu nešto loše, da ne bi bili cancelovani. Ali opet, kada govorimo o cancel kulturi, možemo da razlikujemo to da se neko iskaže svoj stav i da neko daje govor mržnje. E, kada je u pitanju govor mržnje, ti ne možeš da koristiš platformu kao što je televizor, TV Bože, kao što su mediji, tradicionalni mediji, da pljuješ po rasi, po drugoj seksualnosti. Ti to prosto ne možeš. U Srbiji to ne možeš. Postoji zakon koji to reguliše. Ja nikada neću da... Na papiru. Svakako, ja kao građanin koji će sutra biti akademski građanin ove države, ja ne želim da podržavam takve ljude. Apsolutno se slažem da treba da budu smaknuti sa medija, a opet ponavljam, Goco, ako bi prava ta cancel kultura postojala u Srbiji, reality ne bi postojali, jer niko ne bi podržavao nasilje, tuče, gađanje, obućom, raskrbljivanje. Moram da ti kažem, jel gledaš MTV? MTV je nekad bio muzički kanal gde smo mi gledali ono najnovije spotove i ono što se najnovije dešavalo u muzici. Danas je to prepuno upravo takvih realitija gde se takođe vređaju, tuku i tako dalje. Samo nije na, kako bi rekla, nije na prvom, nije na ono najgledanije, kako se to zove? Najgledanije platforme. Nacionalna frekvencija. Mada je MTV državna televizija i tamo, mislim, ali kako ti kažem, to postoji svuda. Ta vrsta nasilja i ta vrsta degeneracije kompletnog ponašanja i dekadencije jedne koja je prešla sve moguće granice. Znači, dekadentnost i devijantno ponašanje je sada poželjno. Što si dekadentniji, što si nenormalniji, što si degeneričniji, to imaš više šanse da postaneš poznat preko realitija, ne samo ovde, nego i preko. Da te znaju, ali ne i da te poštuju.
da postaneš, da te samo ljudi znaju. Ali nekima je samo to potrebno. Nažalost. Nekima je to potrebno. Devijantnost je uvek privlačila pažnju. Znate one scene iz, mislim, iz Knjiženosti, iz filmova, gde su u onim ranije kad su bili cirkusi, najposećenije šatre su bile one kada izlože nekog hendikepiranog, izrazito hendikepiranu osobu. Znate, sigurno imaju film. A bradata žena, ne znam, čovjek sa tri ruke i telefone. Jeste, ili bez udova, ili sa viškom udova i tako dalje. To je, ako to pomislimo, da je to uvek privlačilo pažnje. Samo je sada to došlo do takvog pika. Da, sad je u nekom drugom smislu. Ali se tada znalo koji slojevi su to gledali i kojim se slojevima to prikazivalo? To se sad stavilo. Mislim, ta devijantnost se sad stavila na televiziju i stavila se u ove realitije i tako dalje, a pošto svi grabe za tom, jel da, šerom i zaradom i tako dalje, onda to ima svoje opravdanje na tom nivou. Za mene je izuzetno neopravdano kad se gleda neki širi kontekst ove nacije i obrazovanja. Cancel kultura se svodi zapravo na šta? Evo, ti mi reci. Pa evo, znači da se nadovežemo na ovo prethodno, to bi bilo ukidanje podrške, ovo što smo rekli, super je Lazar naveo taj primer, ja neću podržavati. Meni je bilo interesantno, Rijana se skoro vratila na ekrane posle porođaja i to. Ja sam to tačno znao šta ćete reći. I organizovala je modnu reviju gde je pozvala Johnny Deppa da bude jedan od manekena. I to je bilo vrlo interesantnom trenutku posle suđenja i svega gde on bio optužen za nešto, je za nešto nije. E, to je jedan od primjera cancel kulture, to moramo da prokomentarišemo. Da, to je bio isto primjer za one koje ne znaju. Dakle, Johnny Depp je bio na sudu prethodnih godinu dana i više u slučaju nasilja nad svojim bivšom partnerkom Amber Heard. Dakle, on je u Londonu osuđen, dakle, izneti su dokazi, to je već jedna bila presuda. Amber Heard je, kada je bio čuveni talas Me Too, gde su žene iz Hollywooda uglavnom govorile o nasilju koje su preživjela, ali se to kasnije proširilo na neke druge teme. Dakle, ona je napisala anoniman jedan tekst u medijima britanskim, gde nije govorila ko je njen partner i neki su naravno povezali da se to odnosi na njega i Johnny Depp je nju tužio, sada nešto što bi bilo najbrže defamaciju, kod nas je to uvreda ili šta već. Uvreda časti, laži o ličnosti. Tako je i sada u njihovom sistemu je to nekako drugačije, on je u većem procentu dobio. Dakle, ona njemu treba da plati odštetu. Ja mislim, se to što nije radilo o novcu. On je sam rekao da se tu ne radi o novcu. Radilo se o tome da on nikad neće moći od toga da se opere koliko god da je istine govorio i koliko god da se videlo u medijima da ona laže, otvoreno laže. Bilo je interesantno, ja se ne bih složila. Moje je pravilo da ja verujem žrtvom, posebno da imamo pravnu osudu u Britaniji. Baš zbog tog slučaja. Ali dokazi koje ona tu iznala su potpuno poništeni kasnije. Da, tu sad šta je ona, da li je dokazano ili nije dokazano, mislim, tu je bilo neki snimak njegovih jasnih izjava, nekovih ponašanja koji su neprihvatljiva. Da, ali je bilo i njenih. I više njenih nego njegovih. To je jasno, naravno, i tu se sve to pokazalo. I tu je, mislim, radi se o tome samo da ona nije ništa manje nasilna od njega, naprotiv. Ona je pokazala, tu je bilo jasno gledaocima da je ona bila nestabilna, da je ona bila pod raznim emotivnim stanjima koja nisu bila u redu, što je uticalo na njeno svedočenje kako će biti doživljeno. Međutim, Johnny Depp je također imao problem sa nasilnim ispadima tokom snimanja Pirata sa Kariba i on je jedan od najvoljenijih glumaca, ja bih rekla, moje dekade, ja sam ga stvarno uvek volela. I nekako se to poklopilo i Disney je prekinuo saradnju sa njim. E onda kada je krenulo i sa ovim suđenjem, njemu su prestali neki drugi angažmani i onda je to nekako usmereno sve bilo da ima veze samo sa tim njegovim slučajem nasilja. I došli smo do toga da je na sudu on dobio Amber Heard, da je ona svedočila vrlo, mislim kako bih rekla, vrlo su kontroverzne njene izjave, a kontroverzno je ono što je pušteno kao snimci njeni koji potpuno govore u prilog. Kao i njegovi, mislim, tako je. Sve u svemu sud i porota je dodelila, je li tako? Jeste, prva ta presuda. Desila se Rijana i šta je onda bilo? I sada je tu bilo interesantno gde se u javnosti govorilo, eto sad on neće dobijati nikakve angažmane, on je cancelovan, nikoga neće zvati, on je nasilnik, vezuje se za to.
mi imamo dodelu MTV nagrada koju otvara Johnny Depp. Znači, čovjek se pojavljuje najnormalnije. Tako je. Pojavljuje se Rihana koja dugo nije bila na sceni, jedna od najvećih zvezda današnjice, koja organizuje modnu reviju gdje isto je bilo interesantno zašto baš njega, mislim zašto uopšte glumca nekog, zašto nekog ko bi privukao pažnju. I to je bilo nekako iskomentarisano kao jasan stav da ona njemu daje podršku. Tako da se u slučaju Johnnya Deppa nije desilo cancelovanje, pošto on nastavlja da radi. Da, ali od 2016. do 2022. i tekako bio cancelovan. Da, imao taj problem sa saradnjom tokom snimanja Pirata sa Kariba. I zato u nastavku on zbog tih nepoštovanja klauzula nije dalje angažovan. Tako da se tu često prepliče šta je, kako je neko osoba, kako se ponaša, da li je profesionalan, a onda još kad imamo ovo pod svetlom javnosti, to je... Vidi, ta neka, upravo o tome sada i pričamo, cancel kultura se zapravo zasniva na pretpostavkama. Cancel kultura nas je dovela do otle da ne postoji više humor, jer je sve postalo uvredljivo. U nekim slučajevima, da. Ne, u većini slučajeva ti više ne smeš da se šališ na ime rase. Samo crnac sme da se šali na svoj račun, a i tada može da doživi cancel, jer je to kao za mnoge uvredljivo. To kao kad bi mi ovde za Piroćanca, ne znam, Crnogorca, Bosanca, sad se uvredi neko što sam ja ispričala vic vezan za Piroćanca. E, to je interesantno, na primjer, iz tog humorističkog i komunikacijskog ugla. Šta je tu? Tu je odnos moći. Aha, dobro. Tu je bitno da obratimo pažnju da li mi vređamo neku grupu koja ne živi okej. Znači, jedna je stvar kada ću ja recimo sa mojom koleginicom da se prozivam, da se vređam, kada ona to nekako ownuje, što bi se reklo, ne osjeti se pogođeno tim, a drugo je kada neko ko je bogat, ko je beo, ko je, ne znam, sredovečni muškarac, uzme sada da govori, aha, šta vi koji ste, pa ne znam, navede neku rasu ili neku manjinu, koje je dovoljno. I tu je ono što je važno što smo rekli, pozivanje na odgovornost. Ja mogu to vama da kažem ovako kao šalu i mi sad svi, jasno nam je kontekst, to je isto bitno u kom kontekstu govorimo, ali šta se dešava sa publikom koji će to da motiviše da se ponaša drugačije, da bude nasilno. Često se ono što se, često se canceluju ljudi na izvučenim izjavama potpuno iz konteksta. To je isto bitno, to je priča o medijima i to je važno što ste sada pomenuli, to je mnogo... Jer svako od nas može njegov klip da izvuče, da ga premontira... Dešavalo se. Jel ti se dešavalo to? Da ga premontira i da ja sada kažem da on zapravo time što je uradio, a potpuno vadim iz konteksta ono što je on zapravo želeo da kaže. Tu će sada bude problem, recimo, sa ovim novim tehnologijama, veštačke inteligencije. Ja sam šokiran, uplašen i šokiran. To je sada novi strah koji se nama odključava. Može neko da ti izimitira glas, da ti veštačka inteligencija napiše šta hoćeš da izgovori. Da, to sam videla, nisam ni smela da uđem to. Ali to kontekst i montaža i ono što je meni važno sa toliko nekih negativnih stvari oko cancel kulture, mi počinjemo da razmišljamo o tome šta govorimo. Drugo, mi kao gledaoci imamo aktivnu ulogu. Dakle, mi moramo da obratimo pažnju ako nešto izignorišemo, pa i mi smo onda saučesnici. Tako da, mislim da kada neko kaže ha, on se našalio, rekao je svom prijatelju, ej ti brate, pa ona reč ružna na P, ja kao ha, to je šala, pošalica, ali ako kažemo, ej brate, nije to u redu da kažeš nekome, kaže nešto drugo, ima toliko šaljivih, moramo malo da budemo kreativniji. Meni je, sećam se, to smo govorili o humoru, tako nekako popularno kursadžijski humor. To mi nije, ja volim nešto zahtevnije, malo više za mozak, to kao evo, Piroćancicu, Stipsi ili šta već, to mi nekako prevaziđeno, ajmo nešto novo. Jeste, slažem se, ali više nema novog humora. Desilo se da zbog svega ovoga što ti pričaš ne postoje više smešni ljudi. Da više ne postoje ljudi koji pričaju viceve. Kad si poslednji put čula bilo koji dobar vic novi? Ja nešto nisam u toku. Ali evo, kada si čula dobar vic poslednji put?
O bilo čemu. Da. Upravo iz tih razloga što se svi plašimo, ja, da li će to njega da uvredi, da li će ja... Mislim, e, ali, humor je iznad toga. Ali, da, bi to bio, super... da bi bio svestan humora, moraš da budeš iznad svojih mana, iznad svojih nedostataka, moraš da budeš, kako bih rekla, otvoren za to. Ali humor može da ima i super i edukativnu ulogu. Tako je. A, nedavno sam videla neka stand-up komičarka, je baš pričala o mentalnom zdravlju i ona je pravila šale na svoj račun. Mislim da je... da ona ima bipolarni poremećaj i htela je kroz te šale, kako to izgleda kada se ti daviš, koristiš gumu ili ne, da pošalje poruku o tome da svi imamo odgovornost da se pobrinemo za svoje mentalno zdravlje, da pomognemo onome koje... Ali to je super upakovala i stvarno jedno scenarističko remek delo u tom slučaju. Tako da možemo da iskoristimo humor za neke stvarno pozitivne stvari i to je platforma koja je ljudima zanimljiva. Hoće ljudi to da gledaju na Netflixu, u mreži koja je ono... Na Netflixu je najgledanija, najgledaniji humoristički program Ricky Gervais, koji uopšte nije... Da, on je vrlo... Da. I šta nam ali, to govori? Ali kažem, tu ima još drugih komičara. Da, znači, ali on najgledaniji, a i najbolji. Zato što sva ta ono, ljudska prava stavlja po strani. Prvo se sprda na svoj račun, ali onda daje pravo sebi. Ja se sećam njegovog govora, to mi je prošlo 100 puta preko mreža, kada je objasnio glumcima, sad kad izađete ovde da primite nagradu, zahvalite se Bogu, mami, tati, ovim što su vas doveli ovde i nemojte da nam pričate o ljudskim pravima, jer nemate pojma o ljudskim pravima, živite privilegom. Nikad niste kažnjeni za jedan svoj prekršaj, prema tome tiću. I to je istina. To je istina. On je vrlo rekao istinu kroz ono što je rekao u svom vođenju programa. Tako je. I mislim, ali onda pričamo o tome da jedna, kad pričamo o cancel kulturi, rekla si mi da ćeš to da izguglaš, da vidiš o čemu se radi. Dolazimo do toga da smo svi u strahu. Da si stalno u strahu šta ćeš da izgovoriš i da li će neko nešto, ipak je uvreda intimno osjećanje. Se slažeš sa mnom? Nešto što tebe ne vređa, možda bi tebe uvredilo. Da. Zavisi gde, ako imamo pravnu, izvinjam se, pravnu formulaciju o tome gde je izrečena, pred kim, da li u nekom javnom prostoru i da li je ta osoba doživjela štetu i posljedice toga. Tako da je to jako bitno što ste pomenuli. Zapravo uvreda je nešto gde ti imaš lični osjećaj da li te nešto vređa ili ne. Jeste. Pa to je ono što kažu, nema situacija moć da proizvodi naše emocije, nego naš pogled, naš uverenje u toj situaciji. To je ono osnov iz kognitivne behavioralne terapije. I to, kako ćemo mi to da procesuiramo i da doživimo, zavisi od naših uverenja i od toga kako mi to sagledavamo. I to je ono što na kraju uvek nas... vređaju neke stvari koje na neki način možda i sami sebi zameramo, dok neke druge možda ne bismo primetili, a neko drugi će obratiti pažnju na nešto drugo. Nego je ovde, tu je vrlo interesantno, kod tog šikaniranja na internetu zapravo nestaje lična odgovornost i lična odgovornost utapa u odgovornost mase. Tako je. I samo ono što je bilo nekada, ta rulja na ulici se preselila na rulju na internet, znači anonimno. Pa da, ali ta rulja može da ti upropasti život. Apsolutno, i to mnogo ozbiljnije. Vrlo često bez razloga, vrlo često bez ikakvog osnova pravnog. Ali sa većom štetom, opet sad kažu psiholozi, sa mnogo većom štetom od suočavanja jedan na jedan ili od nekog linčovanja uživo, da tako kažem. Zato što, pogotovo za mlađe generacije, jer kažu, kad te neko linčuje na internetu, ti u stvari sa tim svojim telefonom koji stavljaš, koji držiš u svojoj sobi, u svom džepu, u svojoj jakni, u svom rancu, ti to stalno nosiš sa sobom. Ti se ne odvajaš od njega i ti praktično sve taj svoj stresor, izvor straha i stalnu mogućnost maltretiranja, linča i šikaniranja ti unosiš u svoj džep, u svoju kuću. Naročito ako ti notifikacije bipuju, da. I čak i ono što je isto problem sa internetom u psihološkom smislu, što ono što načinjena šteta ne nestaje, ona je tu zauvek, jer ono što je jednom pohranjeno na tom internetu, to ostaje zauvek. To su izrazite štete i jednom je neki psiholog na takvu neku temu rekao, popričajte sa roditeljima koji su izgubili svoju decu zbog šikaniranja na internetu. Znači, to na kraju... Tako je. Tako je. To na kraju odlazi jako daleko. To si lepo rekla, postoji popularno mišljenje koje ne znači
i da je moralno-etički prihvatljivo, da je naučno prihvatljivo. I dolazimo do toga, ako ti oponiraš tom popularnom mišljenju, je li tako? Mislim, mi smo to videli na mnogo načina. Na socijalnim mrežama od preko, naročito ovde, kom si, kom se, ja nikad neću zaboraviti, mislim da je Zorana, Zoranah, je li se tako kaže? Da? Zorana. Da, ona je napisala da ona uživa u tome, ne znam, da ugodi svom dečku, da ga čeka i tako dalje, i onda je krenulo feminističko, ono, sram te je bilo, ti promovišeš. Što je potpuno nefeminističko ponašanje, ja kao feministkinja da kažem. Znači, napadanje žene koja je izrazila neki stav, to je bullying klasični. Tako je. Čemu to? Jer mi onda dolazimo do toga da ljudi koji su nestabilni, nesigurni u svom sopstvenom životu ili ništa drugo ne rade, a bore se za ljudska prava. Kako bi ti rekla, nema ništa, ne postoji ni jedna stavka za koju bismo njega mogli da kritikujemo. Ja se izlažem kritici svakodnevno, iznoseći svoje mišljenje, stavljaći svoje lice ispred onoga što govori. I mnogo se češće žene kritikuju koje govore u javnosti nego muškarci. Tako je, tako je. Vrlo često. Mnogo se skeniraju na svakom nivou. Na svakom nivou, tako je, tako je. Ali hoću da kažem, ja stojim iza onoga što kažem. Često nas na socijalnim mrežama, na internetu, kako god, canceluju ljudi koji nemaju ime i prezime. Imaju samo avatar i često lažno ime i prezime. Da li ti se to dešavalo? Pokušali su i tebi isto da urade. Da, meni su pokušali na osnovu potpuno nečeg lažnog, izmišljena drama, gde su pokušali da me canceluju, da ja sam preporučio da se stavlja omekšivač da se prska na telo da biste uvek mirisali. Ja sam eksplicitno u videu rekao da se omekšivač prsne na odeću da bi osvežio miris odeće i onda mirišete ceo dan. I onda su ljudi tu potpuno izvukli iz konteksta, stavili lažnu sliku sa interneta, devojka koja je kao stavljala omekšivač po telu, slušala je Lazar, evo šta je se desilo, potpuna lažna vest. I meni su, to se lavina komentara se osula, ali opet to ono na što se vraćam, ako je namera iskrena i ako je to laž, laž će isplivati na videlo. Da, čuće se dalje, ali će laž isplivati. I u ovom slučaju je laž isplivala posle bukvalno 3 dana. Od te drame i pakla, gde su svi želeli mene da razapnu otprilike. Pa da, ali i ta 3 dana su nekome kao ceo život, znaš. Ja sam gledala neku baš emisiju, bila, ja mislim da na Foxu ima nešto kao kako mi internet upropastio život, gde je žena otprilike mojih godina, ne videći, bila je vest da je u njihovom kraju ubijena 2 policajca, crna i tako dalje, i ona je umjesto onog emođija sa suzom stavila, ne videći, 2 emođija gde videla je suze, ali nije shvatila da je to ono laughing out loud. I kaže, ja sam stavila, to nisam ni gledala, legla da spavam i od sutra kreće moj pakao dotle da su me pratili do kuće, pretili mi da će me ubiti i tako dalje i tako dalje. Znači, ta cancel kultura se ne završava samo na netu. Ne, prelazi često, prelazi često u realnost. Ne znam je li poznat nekom slučaj Ariane Friedrich, nemačke sportiskinje? Ne, mislim, imamo drugu. Dobro. Mislim, ona je bila rekorderka u skoku u vis. To je, na primjer, interesantan slučaj, jer to je ta lavina kad krene. Apsolutno nemamo mogućnost da predvidimo gde će se završiti i kako i na koji način. Ona je praćena, maltretirana i tako dalje, progonjena od strane nekog, verovatno se neka erotomanija, što bi mi rekli, razvila od nekog. Policija je bila nešto nemoćna, u jednom momentu je nekako javno objavljeno ko je njen progonitelj i ona od jedne žrtve kreće totalno nasilje na internetu i praktično ona na kraju bude cancelovana kao žrtva. Znači, došla je do totalne jedne inverzije. Eto, mislim, i to može da se desi, jer to kad krene, nikada ne znate gde će se završiti. E, o tome se radi. Ja mislim da ljudi nisu uopšte svesni toga da jedna njihova rečenica ili želja da eto nešto napišu, može zbilja nekome ozbiljno zagorčati život. Mislim da se to u stvari, ne znam šta sad vi mislite, ali ja mislim da se to dogodilo sad sa ovom nesrećnom nastavnicom i ovim dečacima što su izvlačili stolicu. U Trsteniku. U Trsteniku. Mislim da se tu, iz mog ugla se tu desila ta totalna inverzija. Da. Gde na kraju, otprilike, su deca dobila veliku podršku, a nastavnica je maksimum. Tako je, jadna deca, eto njih sad čereče po internetu i po socijalnim mrežama, a oni su samo naša deca i oni ništa loše nisu mislili, mislim, ne razumem to. Znači, toliko smo izvrnuli svoju stvarnost i svoje, kako bih rekla, kritičko mišljenje, ne postoji više kritičko mišljenje prema sebi,
A da ne pričamo dalje kada ću pričamo o narcizmu. Pa zato što nemamo hrabrosti za kritičko mišljenje, zato što je konformizam na ceni, konformizam je uzeo strašno mnogo u sistemu vrednosti. Jednostavno, ja nemam hrabrosti da izrazim svoje mišljenje ako masa tako misli, što bih se ja sada razlikovao? I jednostavno se utapamo. Mislim da jednu stvar koju bih volio da naglasim za cancel kulturu jeste da cancel kultura ne prepoznaje oproštaj. Ne prepoznaje da se ljudi menjaju. Da ste mene upoznali pre nekoliko, pre 7-8 godina, ja sam bio, na primjer, problematičan u školi. Ja sam, upisivali su me stalno u dnevnik, ja sam bio delikvent, uvek sam se borio, trojku iz vladanja uvek imao, jedva izvlačio na peticu do kraja godine, baš sam bio problem s besom, sve. Da su mene nekad tada upoznali, da su, na primjer, neki... Da si imao socijalne mreže. Da me neko snimio tada i okačio na mreže, ja sad ovde ne bih sedao, 100% ti to garantujem. Međutim, ljudi se menjaju. Ja sa 18 godina nisam isti kao sada. Neke stavove koje sam tada imao su mnogo progresovali sada kada imam 20, skoro jednu. Tako da, cancel kultura ne veruju u to da se ljudi menjaju. A s druge strane, što bih volio također da naglasim... Evo si jako lepo rekao, molim vas, dajte čovjeku aplauz zato što je zaslužio. Ono što je važno, vrlo je važno to da ste si to rekao. Volim da kažem također da je cancel kultura, jednu dobru stvar koju bih istekao kao cancel kulturu, jeste da, u cancel kulturi jeste da ljudi postaju svesni stvari koje govore. Znači svake sekunde kada ja sedim ovde sada i dok se priča o pravima ljudi druge boje kože, druge seksualnosti, ja razmišljam kakav feedback ću ja dobiti ako se ne zauzmem za jednu ili za drugu stranu. Ja opet, ovo će se gledati, ja sam opet iz tog javnog sveta. Od mene će se očekivati da ja pružim podršku. Desila se recimo debata u emisiji u kojoj je gostovala Sanja Vučić, u kojoj se polemisala o LGBT pravima. Ona je evidentni saveznik LGBT populacije, međutim nije se oglasila tokom te konverzacije koja je bila neprijatna, gde se pričalo neprijatno i loše. Bila je užasna atmosfera. Užasna atmosfera i ona je zapravo, njoj je toliko bilo neprijatno da ona je samo zanemela od gnusnosti koji su ljudi izgovarali, a koji su bili potpuno maliciozni na kontu LGBT populacije. To je, recimo, bilo jedan primjer toga kako javne ličnosti, i naravno nju su osuli paljbu po njoj na Twitteru, kako ona nije okej što je to uradila. Ja je opet i razumem, ali s druge strane, to je odgovornost svih nas koji se bavim javnim poslom. Mi imamo platformu koju ljudi nam veruju i morat ću da se zauzme svaki sekund. Lazare, ali imamo pravo i da ne podržavamo LGBT populaciju. Ja to razumem. Odmah da se razumemo. Ljudi imaju pravo i na to. Mi živimo upravo u sistemu vrednosti gde se traži tolerancija, ali nemam toleranciju prema nekome koji ima drugačiji stav od mene. To je jezivo. To je katastrofa. Mi ne pričamo o tome da, kako bi rekla, da neko želi smrt LGBT čoveku. To je žao. To je i kažnjivo zakon, između ostalo. Pričati o njima na ovaj ili onaj. Ali... da kaže ja ne podržavam Pride, ja smatram da na to svako ima pravo. Da. Ima pravo i da ne želi i da mu se to ne sviđa i da mu se ne sviđa da to vidi na ulici. Ima pravo na to. Da. Odakle nama pravo da ga osuđujemo? O tome ti pričam. Znači, iz ove narcističkog poremećaja, odnosno iz narcisoidne kulture, sada dolazimo do toga da ti nemaš pravo da se ne slažeš. Dobar si samo kad se slažeš u onome što ja pričam i što ja mislim i što je popularno mišljenje. To je ono gde su kompletne ove priče o ljudskim pravima. Čak i sve su te, kako bi rekla, udruženja za borbu za nešto otišla u svoju drugu krajnost, gde više nema realnosti. Ljudi, izgubili smo svaku vezu sa realnošću. A pitanje je zašto je to? Mislim, ovde mnogo mi je važno ovo što je Lazar rekao i hvala ti na tome. I ja moram isto da kažem da, što se načelno tiče ono što cancel kultura predstavlja, ja nisam za to da mi imamo sada neke masovne, ne znam kakve reakcije na internetu koje prerastaju bullying. Ja sam za to pozivanje na odgovornost. Apsolutno. Što bi rekao onaj jedan, ne znam kako se zove, golman Partizana, oprostite mi moju ružnu prošlost. Da. Dakle, ako se neko nekada ponašao u mladosti, izgovarao neke reči koje nisu bile u redu, pozivanje na odgovornost, to nije bilo u redu zbog toga i toga. Tako je. Mi koji učestvujemo u medijima imamo pravo da ga to pitamo. Ali da ga pitate, ne da ga osudite. Naravno. Jedno je pitanje šta ste mislili kada ste rekli ili niste rekli to i to. Ja imam pravo ti kažem, izvini, ne želim to da komentarišem sada u ovom trenutku, jer znaš kako, nekada, ja ti govorim iz prvog lica, iz pozicije nekoga od koga se stalno očekuje odgovor. Mene su zvali da me pitaju za Pride, onda sam rekla, izvinite, zašto stalno zovete javne ličnosti? Zašto ne pozovete
advokate koji su homoseksualci, lekare koji su homoseksualci, vojnike, policajce da stanu i da kažu da, ja podržavam svoju zajednicu. To bi mnogo značilo, ali i poznate ličnosti imaju uticaj, imaju followere. Ali imaju i pravo da neće da se zameraju jednima ili drugima. I onda, kada se zameriš jednoj zajednici, ona te canceluje. To se desilo Ani Nikolić. Kako god, može nekome da se sviđa njena izjava ili ne, ona ima pravo na nju. Naravno, mi ovde nekako predstavljamo da u nekim zapadnim društvima je nešto mnogo progresivnije. Mislite da su u Holandiji svi ljudi za Pride? Naravno da nisu. Pa mislim, normalno. Mislim, i to je potpuno u redu, dok god to ponašanje ne preraste u agresiju. Pa naravno, ali... To je jedna diktatura manjina. To postoji na svim nivoima. Mnogo se lako ode u krajnost. Ja se sećam jedne situacije, jer sam ja nekad radila u farmaceutskoj kompaniji i onda smo marketirali i prodavali neko mleko za bebe i tako dalje, i onda je ideja neke naše menadžerke iz marketinga bilo da, i to ste možda i videli, u svim tržnim centrima napravi jedan lep, nežni ćošak sa nekim tapetama gde majka može da ode da doji dete. I mi smo bili tako svi oduševljeni i onda je naša kompanija sve to preduzela i to se sve uradilo, da bismo dobili takvo šikaniranje i takvu osudu i takvu mržnju od strane žena iz udruženja za dojilja, ne znam sad kako se to tačno zove, gde je otprilike, pa sad i dokle je to otišlo? Zašto u neke ćoškove sklanjate žene? Žena treba da doji gde god hoće. Žena može da doji. Zašto ste to... A pritom, mislim, evo, ja sam majka i dojila sam, evo i ti. Nikad mi nije bilo prijatno. Meni nije bilo, ne, to nije stid. Ne, nije stvar prijatnosti, to je stvar toga da hoću da budem sigurna negde u ćošku. To je trenutak kao životinja, tada si najranjiviji kada dojiš svoje dete, želiš da se zaštitiš. To je intiman čin, želiš da budeš sa tom svojom bebom, mislim, ne želim sad da me tu sad svi gledaju prolaznici. Tako je. Ali razumeš dok, kako to možda da je? Mi smo se pravda izvinjavali. Jer cancel kultura je otišla upravo u tu krajnost. Ja mislim da je sjajno kada vidimo snimak nasilja nad bakom, ne znam, na Kosovu i tako dalje, svi na to odreagujemo, nasilnici budu uhapšeni. Međutim, dešava se da se snimci izvlače iz konteksta. I mi sada svi krenemo da... Ja se vrlo, vrlo sam oprezna kada mi traže da nešto postujem ili repostujem. Zato što mogu pokrenuti lavinu nečega gde uopšte nisam učestvovala i ne znam kako je objektivno situacija izgledala. Apsolutno. Kad neko nekoga mlati, nemoćno, tu nema priče. Mislim, to ću apsolutno da odmah da osudim i da reagujem. Ali nešto gde ti vidi se montaža ili se vidi subjektivan osjećaj da si ti uvređen i povređen, a zapravo ništa se nije desilo ružno, e to već vrlo sam oprezna, zato što ne želim nekome da upropastim život. I to je mnogo važno što sada razmišljamo, što je rekao Lazar, ja imam strah. Ali ne svi, baby. Isto i ja kad dolazim u ovu emisiju, svaku mnogo više razmišljam i da se pripremim i da iščitam. Nadam se da će biti što više kvalitetnih sagovornika, jer ranije su ljudi, ha, ja dođu, mogu da pričam o ovome, onome, uopšte ne razmišljajući o posledicama svojih reči. I dobro bi bilo da imamo tu neku brigu, zdravu, ali da ne preraste baš u strah. U paranoju ili bilo šta, apsolutno. Tako da tu izdoziramo taj balans, eto, da iskoristimo nešto pozitivno, ali da ne odemo u nešto što je bullying. Zapravo mislim da naročito socijalne mreže imaju sada tu moć da od nekoga naprave zvezdu. Preko noći. Ali vrlo često i bez opravdanja, bez realnog kvaliteta to se dešava. To je ta negativna selekcija do koje smo sada došli. Znači, dovoljno je... To sam ja jednom rekla, ne moraš da budeš obrazovan, ne moraš da budeš pametan, ne moraš da budeš lep, ne moraš da budeš rečit, ne moraš ništa, ne moraš više ništa da bi bio popularan, da bi bio čak i bogat i da zarađuješ od te svoje gluposti bez obrazluka i kako bih rekla. To je negativna selekcija koja nam je donalo to novo vaspitanje, potpuno levičarski liberalizam. Ja jesam za liberalnost, za slobodu, za ličnu slobodu, za granice, za ne, za da, za apsolutno, ali nešto što ide u ekstrem, koji nam proizvodi nove generacije dece, odraslih ljudi koji su potpuno neempatični. Ja ne znam da li ste primetili da su deca današnja rastu u klasično neempatično. Njima je sve normalno.
tu je uloga obrazovanja i to je ovo što pričamo isto, medijska pismenost mora da bude deo školskog programa. I šta je medijska pismenost? E, medijska pismenost je da mi budemo informisani kako tumačimo medijske sadržaje, da prepoznamo da li je nešto propaganda, da prepoznamo šta može da bude lažna vest. Jeste, Duša, ali ti moraš u životu da si pročito više od Kurira ili Blica, mislim da bi to znao. Ja ne znam šta se sa tim dešava, znam da je bilo u Ministarstvu obrazovanja pre par godina, to je trebalo da bude u programima u osnovnoj školi, znači primereno uzrastu, malo po malo, srednja škola. Ja znam, evo sada nekako mi se često šalimo sa generacijama naših roditelja, kao oni su sad bumeri, jao, vi ne znate, šalju mi neke vesti koje su očigledno izmišljene. I onda shvatam da oni... A sa oni Newsneta i to, jel? Neke šalju, mislim, na Vibere, jel ti, kako to već ide, ali te generacije prosto nisu odrastali u tome, u ovoj količini medija da znaju... Pa to nema veze sa realnošću. Vidi, nekada je, ako se nešto pojavi u novinama, to je bila garancija istinitosti i verodostojnosti. Mi se često informišemo na društvenim mrežama. Ja kada hoću da izguglam nešto što je autentično, koliko god zvučalo sad bez veze, ja ulazim na Twitter. Jer novine nisu pouzdane više. Na Twitteru su ljudi, pričaju sve što, nema cenzure. Iako imam problematičnog sadržaja, nema cenzure. Tu ćeš vidjeti snimke protesta, tu ćeš vidjeti snimke svađa, kako zapravo nešto izgleda. I to je ono za čim mi vapimo. Mi, mladi, želimo istinu. Da, mi danas želimo istinu. I apsolutno se slažem da treba da se obrazujemo, da osvestimo šta je lažna vest, šta je senzacionalizam, šta je samo za preglede, šta je samo za šerove, a šta je za neku svest. Ajde, idemo na reklame, poslušaj vrlo konkretnu stvar da vas pitam vezano za to. Sad smo u pauzi pričali upravo o tome da te ekstremne krajnosti, kao što smo mi, ono, kako se ona zove, poremeći, onaj... Ti i ja? Da. Histrionski. To? Histrionični poremećaj. Da zapamtim tog histriona, čoveče. Onda dolazimo i do poremećaja u ponašanju na socijalnim mrežama. Iz jedne krajnosti u drugo. I mislim da je to negde sve otišlo i dovelo do negativne selekcije koja je danas najprimetnija u svemu. Znači, upravo mi imamo... Kako danas, evo, Aleksandar, vas pitati dete... Kako mu objasniti da je i dalje potrebno da se obrazuje, da i dalje, znaš, kako to uraditi kad on gleda neke jezive ljude na Instagramu ili neke jezive ljude na TikToku, kad kažem jezive, vrlo dobro znam o čemu pričam, ne mislim na tebe i tebi slične, ali ih ima zbilja jezivih, koji ostvaruju profit od toga što rade. Kako njemu reći, sine, ali ti treba da učiš školu? Što ja da učim školu, gledaj ovo, evo ovi šta radi, zarađuje brutalnu lovu, vidi šta slika novi sat, slika novi auto, što ja da učim? Kako to danas uraditi? Pa nije lako, mnogo je teško, mnogo je izazovno, ali znaš šta, svako od nas uvek može da radi samo ono što je do njega i nad čim imamo kontrolu. Znači, potpuno je, jel da, nikad ne učimo na terapiji da ne gubimo energiju na stvari nad kojima nemamo nikakvu kontrolu, jel da? Znači, ajde da svako od nas uradi ono što može i šta je. Znači, deca ne uče samo slušanje, mnogo više uče gledanjem. Ako je roditelj obrazovan, ako roditelj pošteno radi i zarađuje i ne krade, ako roditelj čita, ako se roditelj kupa, ako roditelj pere zube, ako roditelj ne visi satima na mobilnom telefonu, ako roditelj inicira... Ne gleda program koji je... Ako roditelj ne gleda te programe, ako roditelj inicira da dete da odvede i u muzej i u pozorište, ako mu obezbedi sadržaj tokom raspusta neke edukativne, ako štedi na vreme, a ne daje novac na neku firmiranu garderobu koja nikom ništa ne znači, ako štedi novac za neko obrazovanje i tako dalje, to dete ima šanse da bude normalno obrazovano i drugačije. Hvala ti puno što si ovo rekla, jer je ovo mnogo važno da socijalne mreže jesu važne, naročito tvoje generacije, generacije mog deteta i tako dalje. Na kraju sve ide iz kuće. Ali na kraju dolazimo do toga da ne možemo postojati samo na socijalnim mrežama. Ovaj real life je također izuzetno važan. Kako objasniti generacijama koje dolaze da je ono što
rade u ovom životu mnogo važnije od onoga što rade na socijalnim mrežama, jer socijalne mreže su, kako si rekao, pola sata tvog vremena najboljeg predstavljanja sebe. 35 sekundi najboljeg predstavljanja. Dobro, ali da ga snimiš i da ga izmontiraš, treba da uložiš neko vreme. Kako objasniti klincima koji, evo, tebe gledaju? Mislim, ja sam pogledala tvoj sadržaj i moram ti reći da ima stvarno interesantnih i lepih stvari koje možeš videti. Ne mislim da negativno utičeš na svoje pratioce. Ne mislim čak ni da si površan, iako mnogo tvojih kolega jeste. Bez obzira što su vrlo influentni, ne mislim da nisu površni. Uz dužno poštovanje. Ne mislim da su dovoljno obrazovani čak da bi i dovoljno informisani da bi nam davali informacije kakve nam daju na svojim socijalnim mrežama i na svojim platformama. Kako klinci danas da prepoznaju fejkere od pravih? Tako što će oni koji su fejk uvek biti sa puno senzacije, sa puno in your face efekata, tu su, pričaju razne situacije iz njihovog života i sve to, ali evo kada prate nekoga, nek se zapitaju šta sam nakon ovog videa koji sam pogledala dobio. Naučio. Šta sam naučio? Da li sam dobio neku, evo, ja ispričam neki story time iz života, ok, možda ga nekog samo to zabavilo i to je isto u redu, ali ako si naučio da, kao što baba kaže, važno je da WC bude najčistiji, baba moja rekla, kaže... WC je kuhinja kod mene, da. Kaže, džabe što su zlatni tanjiri, ako je daska za WC šolju, tako da to je živa istina. Tako da ako ćeš izaći sa barem jednom informacijom koja će tebi za život biti korisna, to su ljudi koje treba da pratiš. Eto, to je ono što bih rekao mladima. Hvala ti puno. Nekako imam utisak, ne znam za tebe, Aleksandra, da klinci ipak prate ono što im je najlakše da stvore, nažalost. Kako naučiti svoju decu, kako u stvari, evo to i za tebe pitanje, kako naučiti... Pre svega svoju decu, jer mislim da deca ostavljaju najgrđe komentare. Odrasli ljudi čak malo i pripaze, ali klinci valjda misle da to ništa ne znači, to je valjda njihov način komunikacije, to se kao prošlo je. Kako naučiti klince kako da se ponašaju na socijalnim mrežama? Koga da prate? Na to već ne možeš da utičeš. Da, nije lako, ali opet ću reći jednu stvar koju, aj nadam se da će možda donekle biti korisna. Čuveno je ono pravilo, svi znamo od pamtiveka i pre mreža, da što je zabranjeno, to je zanimljivo. Roditelji, i to je potpuno nekako jako se teško otmemo tome. Znači, neodoljivo, to stalo da kažem. Ja i dan danas, što mi je zabranjeno najviše. Da, to je potpuno prirodna stvar. E sad, imaš roditelje, ne znam da li ih znate iz okruženja, uvek ima onih roditelja koji nekako idu uzvodno, što ja kažem, i trče s preprekama i hoće da se bore protiv onog u čemu smo. Nije ni to prirodno. Nemaš ti detetu sada da oduzmeš telefon, jer to nije normalno. To je kao da mu oduzmeš vazduh. Ali ako ga na taj način kažnjavaš za neko nepristojno ponašanje, ja mislim da to nema ništa loše. To je nešto drugo, ali mislim sad da ga pustiš bez telefona kao da ga pustiš bosog pre 100 godina. Mislim, nije normalno. Slažem se. E sada, znači sve što je previše zabranjeno, to je za njih neodoljivo. I šta se dešava? Dete će uvek, inteligentno dete će uvek, to kao voda, da nađe put kroz kamen, kroz kamen. Možda mu brani što god hoće. Dete će da nađe način, znači samo iz naše generacije, brane ti da ideš u miniću, ti obučeš farmerke, presvučeš ti za ćoška, uzmeš minku, ponovo se presvučeš. Mislim, zabrana je potpuno iluzorna stvar. I kontraproduktivna. I kontraproduktivna. I sad što se dešava s internetom? Ako ti kao roditelj njima to maksimalno braniš i kažnjavaš ga time i nešto mu određuješ, otići će kod drugaricu, otići će, ona će još više da konzumira te sadržaje. I sve to sad nije strašno. Iz inata, iz potrebe, iz želje, iz toga da... Da vidi zašto je zabranjeno. Kao što smo počinjeli da pušimo sa 16 godina, da se ne razlikujemo od drugog. A to ti u svoje ime, ja nisam baš. Ne mislim ja na sebe, ali prosto kao generacijski, on uzmeš, mislim, masa ljudi je kašlja, ali kao uzme da puši da bi stajalo nešto u nekom društvu, u školskom dvorištu i tako dalje. To su sad sve slično ta ponašanja, ali na neki drugi način. Znači, to dete kojom je sve zabranjeno će naći put. Ali šta je opasno? Opasno je što takvo dete kojom je to zabranjeno, kad naiđe na nešto negativno, kad napravi neku glupost, kad se nešto kosi sa stvarima koje su normalne za njega i dobre, neće doći kući
da potraži savet ili da kaže ili da potraži pomoć jer zna da mu je to bilo zabranjeno. I straha od kazne. I onda to dete tone dublje i to je ono što je opasno. A kad kao roditelji ipak dozvolimo koliko toliko i sami imamo neke mreže i sami se informišemo i gledamo šta rade i kad imaju neku hrabrost i sigurnost da dođu da nam kažu mama, desilo se to i to, onda možemo i da pomognemo. I to nam je zadatak, ne da zabranimo, nego da ih naučimo, da učestvujemo sa njima u tome i da im damo bezuslovno prihvatanje da mogu da kad zabrljaju, da mogu da dođu da im pomognemo. Bravo. To je to. To je esencija svega. Jovana, kao neko ko se bavi komunikacijama, evo najkraće što možeš da nam objasniš i da nam daš savjet kako da se odupremo tom svom porivu da ostavljamo komentare koji ne znamo kakve će posljedice ostaviti na onoga ko... Ako baš ono ne možete, iskopajte rupu pa kao u cara Troja na kozje uši u tu rupu koja neće nikoga da povredi. Šalim se malo, ali pričajte sa ljudima oko vas. Sigurno imate primere ljude iz svog okruženja koji su bili povređeni nekim komentarima. Kada se radi u bilo kojim temama, ovdje smo sada pričali koga mladi da prate, pitajte nekog drugog. Ovo što je važno, odnos poverenja. Mislim, nema zabrane. Tako da to je nešto na šta bih se stalno vraćala. Sada nemam više od toga. Komentari su povređujući. Mi sada imamo uvid u to šta se dešava sa tim mladima koji su prošli takav bullying. Još 90 i ne znam koje godine devojka koja je bila žrtva silovanja, ta informacija o njoj je kružila u Kanadi, ona je promenila mesto, ona je na kraju, nažalost, izvršila samoubistvo. Svaka informacija koja je podeljena može da ima ozbiljne posljedice, razmišljajte o komentarima, pričajte tim temama. Što ne biste rekli sebi, nemojte da kažete drugim. Tako je, najjednostavnije rečeno. I mediji, pozivajte, mnogo je važno što zovete ove stručnjake, mlade koji skreću pažnju na te probleme i na kraju se nekako uvijek završi na tom mentalnom zdravlju. I to treba svuda da bude prisutno. Hvala vam puno što ste bili danas moji gosti, Aleksandra, Lazare i Jovana. Hvala.